I on je sav depresivan rešio da iz Suzanog sela dođe u selo Zarožje. Tu je čuo priču kako vampir ubija ljude baš u ovoj vodenici. Živanja, bilo je pojavljivalo se da kaže, smijem da noćim, znaš, i to, ali dolazili smo, nas trojica smo bili i probali da pucamo u jedan sat, nema šanse puška da opali. Neće puška, znači. Neće, nije imalo šanse. Niko nije nam verovo, jer ja sam... Čuo. Stavio sam jednu mušku i jednu žensku i dekratio majicu. Sakriću negdje ovdje da ne može svako da prođe, ali vi ćete znati gdje se nalazi. Ništa, dame i gospodo. Idemo spavamo. Vidimo se kasnije. Već nekoliko vekova sa kolena na koleno prenosi se priča o čuvenom vampiru Savi Savanoviću. Pričali smo davno o ovoj legendi. Centar priče se događa upravo u selu Zarožje, u blizini Bajne Bašte. Svi su skoro čuli za to mesto zbog priče o vampiru i njegove čuvene vodenice. U glavnoj verziji Sava je bio vodeničar, zaljubio se i hteo da se oženi sa jednom devojkom, ali to je bila zabranjena ljubav jer nije imao novca. Otac od devojke je sve to zabranio. Sava zatim ubije devojku, a meštani mu zbog toga sami sude. Nakon toga po priči, Sava se povampirio i davio je vodeničare u ovoj vodenici oko 99 godina. U tu vodenicu smo se baš mi zaputili. Za razliku od drugih, mi ćemo vam snimiti pa gotovo sve što se tiče ovog mesta. Također, nemojte baš kopirati sve ono što su mi radili. Uputili smo se ka famoznom selu Zarožje sa ciljem da vam snimimo ovo mesto i danju i noću, da vidimo hoćemo li nešto vidjeti ili čuti, a i usput da vam pokažemo šta još da posjetite. I dame i gospodo, stali smo na pola puta, trenutno se nalazimo u Valjevu, tako da pozdrav sve pratioce iz Valjeva. Došli smo malo da uzmemo proteina jer bit će borbe protiv Save. Ceo dan i dobar deo noći ćemo ostati u Zarožju, tako da vidjet ćete sve što se tiče tog famoznog mesta. Ko bi rekao da ću naći restoran pored Valjevske pivare, vreme da testiramo i to pivo. Živjeli. Kako čini? Onako malo je gorče, tako da ako voli gorče, Valjevsko pivo je baš za njega. Nakon što smo se osvežili sa različitim specijalitetima, uputili smo se ka Zarožju. Bilo je potrebno još sat vremena vožnje i kako smo se približavali, predeo je postajao sve šumovitiji. Tada smo shvatili u šta se upuštamo, ali vjerujte mi, vredelo je. I konačno smo stigli nakon 3 sata vožnje u čuveno Zarožje, mesto koje već vekovima se spominje, pa pre svega u legendama i istoriji sa naših prostora. Koliko sam puta sam spominjao ovo mesto u mojim klipovima, čak je Milovan Glišić spominjao Zarožje čuvenog Savu Savanovića pre 140 godina. On je popularizovao samo ovo naselje. E sada, mnogi su već snimali o Savi Savanović, snimali su kolibu, ali nisu spominjali neke druge stvari. Pre svega, ukoliko ikada budete ulazili vamo, svratite u kafanu na ćošku, znači nalazi se odmah na skretanju prema vodenici. Tu tražite čuvenu vampirušu, tako da dame i gospodo, Novi Animus i ja ćemo se žrtvovati za vas. Mi ćemo probati tu rakiju, ali to znate samo zbog vas. Dame i gospodo, idemo prvo u kafanu, pa nastavljamo ka vodenici. Jesu mi na dobrom putu, tamo ka vodenici ide. Da, da, ovdje dobro. Da, da. I sad ne znam se dobro pročitali, ima tu neka vampiruša ili... Pa sa vam zove. A može dve, mogu dve, da. Sada sa autom može doći skroz ovom? Može, baš. Čim dođete do mosta, tu vam je vodenica. Baš, baš. Hvala. Da prvamo čujnu Savinu rakiju. Nećete vjerojatno ima okus rakije. Tastes like rakije. Pa nije ošlo, bre. Pitka. I ovako izgleda put ka vodenici. Pored su sve napuštene stare kuće. Pogledajte kako sve to izgleda. I nas dva konja ćemo noć ovdje da snijamo. Znači sami. Šta ćemo da sad znamo? E, vidjet ćemo. Ko zna čega ima tamo. Vidjet ćemo kako je stanje vodenice, sve ćemo lijepo da snimimo. Pogledajte stare ograde. A pogledaj ove. Ovo su sve napuštene kuće.
Ja sad pretpostavljam kako ovo mesto postaje sve popularnije da će se graditi neke nove vikendice ili slične stvari, ali i dalje govore da od Vodenice jedno pola kilometra niko ne živi. Možda neko dođe vikendom ili nešto slično, nemam pojma. Nikoga neko nas prati. Ukoliko budete dolazili ovamo, znajte da neće biti signala, ali zato iznenađeni smo jer ima novi put. Ovde je mali hram, kako? Sveta Trojica? Da, čini se. Dobro, znači ipak tu neko država. Nastavili smo kilometar dalje i konačno smo stigli kod famozne Vodenice Save Savanovića. Ono što ćete prvo primetiti je neverovatna tišina, ali prelepa priroda. Pošto je bila nedelja, kod Vodenice se nalazila grupa znatiželjnih ljudi, ali jedan čovjek koji živi u Zaružju. On im je pričao svoje doživljaje. Kada su se nas videli sa kamerom, brzo su došli do nas, nisam ni stigao namestiti opremu, čovjek je počeo pričati svoje zanimljivosti. Nego je oružje noću, ja smo više u lovu svoji, u jedan sat smo probali da pucam, nema šanse. Nemoj se baviti. Ošte, nema to, niko nije verovo. Dokazivano je kokoć. Ne može puška dopala. Ne može opali, jedan sat smo bili ovdje najmano dolazi. Pa to vlaka je, ovlažio, ovlažio patrol. Ovlažio, kako je bilo uglavnom. Bilo je, ljudi su probali na razne načine, bilo je ubeđivanja, bilo je pojavljivalo se da kaže znači, smijem da noćim, znaš, i to, ali dolazili smo, nas trojica smo bili i probali da pucamo u jedan sat, nema šanse puška da opali. Neće puška, znači. Neće, nije malo šanse. Oblažio patrol. To niko nije nam verovo. Oblažio krušike. Otko znam, niko ne verije nikad što kaže. Uglavnom nije pokušavali smo nekog puta trza, nijedna nije htjela da opali. Stravično je bilo, što kaže, ljudi pričaju svašta sad, da li je to istina, da li nije, uglavnom više se verije, nek ne verije. Evo sama prizor, vidjet ćete i voda, pokazuje kako to huji i kako stravično izgleda, pogotovo u noću kad se pojave ptice, imaju raznih glasova i onda je ona voda i kako sami strah je, što kaže, opasno za čovjeka. Ja, kao da kažem, sam ne bi smio noći, nema para što se tiče. Bez obzira što... Ne, sa nekom mladom ne može znači. Da ječe. Nju pomerim sa ovo. Ljudi, ide. Ništa, promjerit ćemo mi. Eto, važi, da. Želim vam sve to. Hvala, hvala. Probajte i javite se sutre kako se... Hoćemo. Hoćemo se vratiti, živi. Važda. E, slušajte, on je Radiša. Radiša. Ja sam Radiša Božić iz općinje. Kod Zarožja Savića. Pozdrav, Radiša. Sve je snimljeno. Pozdrav za Radišu. Radiša je ponudio 1000 evra za ono ko tu bude noćio. Mi smo rekli da ćemo samo nas dvojica biti tu noću, malo nas je čudno pogledao. Ubrzo, svi su otišli nazad, tako da Vodenica je ostala sama. Kad padne noć, ja ćemo malo više pričati o legendama i tako dalje, tako dalje. Dame i gospodo, predstavljam Vodenicu, Save Savanovića. Ovdje je navodno Sava Savanović davio svoje žene. Pa znaš šta onda uđe s nama dvojicom, ne može da upadne. Pa nas dvojica stanemo, nema mjesto. Mi ćemo ga čekati ovdje, ne može da uđe, pa kako će uđe? Sve što treba da uradimo, zatvorimo vrata i ne dozvoliš mi da uđe. Dobar, realno. Može jedan mis da vidi kroz ovo. Idem malo da... Niz vode da ima šta ima. U poslije kod nema Amazon ili Bear Grylls kada onako preživljava. Savo! Radiša nije bio svestan ko je došao. Kako Tarzan kaže? No ja njemu se previše užive od glumi John Ramba. Koliko ovo staro? Ljudi, koliko procenjujete da je staro ovaj kofer, napišite. Nema nikakvih inicijala. Nema ništa. Znači,
Ovo je vodenica Save Savanović, on je tu pre nekoliko vekova harao, ima odmah svežu vodu. Evo, vidite, dalje, pogledajte taj temelj. Ništa neće preživjeti, ali vodenica Save Savanović će da preživi. Ovo je sve renovirano, kao što vidite, beton je od pre nekoliko godina. Idemo dalje, baš sagnuti. Idemo dalje. Možeš popet gore, ali? Može, može. Što vidite, Sava nije razmišljao baš o luksuznim stepenicama. A on imao kao Gandalf. Strano. Ovdje se magija odvija. Kaže da je Sava Savanović bio visok čovjek i mi smo visoki ljudi. Dalje, evo pogledajte, vrata postoje. Sada, da li se to može išto zatvoriti, čisto sumnjam. Idemo dalje. Možete vidjeti ove kamene točkove za mlevenje. Ne rade. To treba da bude postavljeno. Vama se vidi šta? Treba tu da bude postavljeno. Pretpostavljam da su vodeničari tu negdje spavali i onda su prema legendi bivali zadavljeni. Znači, Sava je vjerio ovdje? Da. Jer znači, pogledao spava, da, a on spava ko beba. Koliko je jezivo, znaš ti sad da vidiš ovaj lik? Znaš da je Dušan dođe sada pred tako da... Dušan Blagojević. Ništa, dame i gospodo, tako izgleda vodenica Save Savanovića. A sada ćemo sačekamo noć i vidjet ćemo da li ćemo išta da vidimo. Hvala, padnem. Noć je polako počela da pada i atmosfera je postala sve jezivija. Možda nije delovalo po nama. Aha. Za Savu Savanović. I... Ovako se sprijateljite sa vampirom. Kakav beli luk. Čekaj, čekaj, imamo mi... Imamo mi i beli luk. Najli smo se belog luka, tako da... Bolje bi ona prilazi. U krugu od kilometar. Ka, e, kad popiješ viski, neš imati ti problema kojih imaš trenutno sad. Vidi ga. Sme? Smejem se ja, na kraju ću ja propasti. Ja ne znam zašto se ljudi plaše. Da. Tu. Meni uopšte nije jasno. A Nikola? Da, da. Znaš li problem? Kako je možeš pišat? Ja ću pišat tu. Pošto je nedelja, vidjeli ste da ima dosta posjetilaca, ali kako noć pada, niko više ne ide voda. Kad možete da čutim da čujete ambijent. U prevodu, vi ne možete da čujete ako neko priđe. Da čuje se neko gore. Ipak možete da čujete. Ništa, večeras ode žurka. Ko je to? Nikola, to ne pričinjava tebi. Već sam poludeo kao poručinu. Da demonstriram, poneli smo reflektor, pošto ima slepi miševa i ko zna čega. Pogledaj sad. Hmm, baš cool. I onda smo to snimali u Čvrtanocima s tim. Šišmiš, ali ima? Nema. A zamisli, idu, kad budu prolazili noću, dva ujutro, ono svetli unutra. Viš, tamo? To je to. To je to! Wow! Sad ne izgleda toliko sablasno. Da. Možemo čak i da vidimo sve lepo. Da. A šta je ovdje, Nikola? Ništa. A tu je trebao da bude onaj točak iza, više. Aha. Je to teško? Da jeste. Ču malo vežbamo. Tu nismo. Beli luk! Nemoj se bavati. Ja ću stavim beli luk. Ovo je znak. Ne mogu da vjerujem. Neko je mislio na nas. Neko je mislio na nas. No dobro, poneli smo. Imaš na druge strane. Pare. Evo i 20 dinđi. 20 dinara smo našli. Ovo je dobar znak. Znači, ako ne upali beli luk, podmitimo ga sa parama. Ajde. Ne, nema niče više. Gdje ćemo stavimo to? Stavi ovdje. No. Tu pa će ona da neki bude. Neki potpis ovaj, šta je ovo? Avo? Ko je Avo, Nikola? Ne znam, ne želimo. Njega se boji i samo.
Kako su sati prolazili i kako je sve mračnije bilo, tako smo sve manje bili humoristični i bilo je vreme za priču. Znači ja ne znam šta bi uradio. Ali ajde. Dobro, dokazao se svoje. Poenta je... Znači, noć pada, već je pala, napolju se ništa ne vidi. Po legendi, znaš kako je, znaš kako su ljudi saznali da Sava Savanović navodno ubija ljude? Sad ima nekoliko verzija. Na vama je koju verziju ćete da verujete, ali navodno jedan čovjek pod imenom Strahinja. Nije imao sreće u ljubavi, tako dalje, tako dalje. I on je sad depresivan, rešio da iz Suzanog sela dođe u selo Zarožje. Tu je čuo priču kako vampir, neki vampir, ubija ljude baš u ovoj vodenici. I on tako depresivan rešio da dođe da se obračuna, znači imao je zla duha kao i mi. Tako da, došao je... Hoćeš da kažeš da smo mi depresivni u ljubavi? Nismo depresivni u ljubavi, ali smo budale kao ona, nema veze. I on je sad iz inata došao tu sam i meštani su smatrali da će on do jutra da bude pomušen, ubijen. I tako on je došao, ali on je bio malo pametniji od tih drugih meštana. Tu je napravio maketu ljudskog tela. Napravio maketu, pokrio ga je i popeo se negdje, sad ovdje nema, navodno tu je bilo potkrovlje. I popeo se i uzeo je pušku, sad ne znam da li je neko srebro stavio ili nešto slično. I kasnije u noć Sava je došao, otvorio je baš ova vrata i po Strahinji Sava rekao, evo meni večere. I vidio je sad tu maketu, iskočio na maketu, otkrio je i vidio da je prevaren. I onda je on rekao, e moj Savo Savi, nema meni večere. Nema meni večere nakon kada je neko je 90 godina vampiruješ i sada nema meni večere. I onda je Strahinja odatle počela puca u njega i on je pobjegao. Kao Rambo. I tako su, kao Rambo. I tako su meštani saznali ko je vampir. E također, hoću da vam napravim nešto jako zanimljivo kako biste i vi stvorili taj avanturistički duh. Stavio sam jednu mušku i jednu žensku dekorativnu majicu. Sakrit ću negdje odavde, ne može svako da pronađe, ali vi ćete znati gdje se nalazi. Kada budete dolazili, pronaćete dve idiokratija majice, sad ne ga nađem. Može li iz ovog točka negdje? Pa može, nije loša ideja. Ovdje nema gdje. Vidi bre, šta je ovo? Nije šišmiš. O, šišmiša koliko hoćeš ovdje. Da, šišmiši pokušavaj da uđeš. Pogledajte kako je to. A? Baš je... Ja. Hoćeš tu? No, najbolje tu. Smak tu kesu. Ja, nemoj... A dobro, stavi, neće nikoga, samo stavi između do gola. Znači, majice će da budu tu, nemojte zaboraviti. Možda srušimo ovu delicu. Sad ćemo mi da provedemo neko vreme da vidimo da li će se stvarno nešto ukazati. Kažu da i oni najhrabriji ne žele da noću uopšte šetaju putem, a ne da bore u vodenici. A mi smo budale, tako da vidjet ćemo šta će se desiti. Mi se ne bojimo. A zašto se ne bojimo, Nikola? Jer smo budale. Ovdje smo već pola sata, mrkli je mrak, još ništa nismo vidjeli ili čuli, a ne možemo da čujemo od vode. To je izgleda i čar ovog mesta. Manimo se tamo sa lampom. Hoćemo malo sad noći da vam prikažemo kako izgleda sve to napolju, tako da idete sa nama. Niko leptir, vidi. Vidi leptir, stvarno. Mogu da verujem. Ide na mene. Ide na svetlo. Nadam se da ide na svetlo. A svi znamo koja legenda je što se tiče leptirice. Evo nemo se ipak ne pušta flašu. Ne. Znate zašto on ponio flašu? To da saspe Savi u lice. Da, njemu ću u lice. I sada ne znamo da li će se išta čuti. Izašli smo napolje pored ove rečice. Postoji ona legenda koju sam nekoliko puta rekao. Prema toj legendi, Sava Savanović nikada nije dokrajčan. Jer navodno kada su pronašli njegov grob, probali su da probuje kolcem, međutim, bok mu nije sipao svetu vodicu u usta.
kada je pogoden, navodno je leptirica izašla, to nije ona leptirica, i tako kaže da Sava Savanović i dalje zaposeda po mestu. Ali kaže da nije dugo dolazi ovde, da poslednji put viđe navodno pre pola veka. I na tu priču je o čuvenoj leptirici, i po toj legendi napravljen na naš jezini, prvi jugoslovenski horor. Koje godine već? 78, tako? Zamišljam leptiricu, već sam naježio malo. Kako ja što pomenio. Zamislite, vidite zgodnu plavušu sa velikim zubima. Ilo kuha. Kako nas ide nas? Kako da nalazi neko ti ne? Viš iza, pogledaj. Kao da nešto svetli za nas. E, to je dobar znak. Bježmo! Sat. Sati su prolazili, kao što vidite sve smo obišli i Vodenicu i oko Vodenice, bili smo po šumi, prelazili smo preko rečice, kako biste sve vidjeli i kako bi shvatili koliko je mjesto prelepo, ali jezivo. Međutim, i dalje nismo ništa paranormalno vidjeli, bilo je nekoliko udaraca iz daljine, ali šuma je, vjerovatno je neka životinja. Ajde vidimo da neko ušao. Spremni smo mi. Trebamo auto da provjerimo, ne? Daj prvo Vodenicu da provjerimo, ima šta može. Ja ne vidim ništa nikoga ovdje. Da može, može neko zatvoriti od spolja? Da, nemaj. Ne zatvorite neko vodu. Yeah. Ali provadili. Ali provadili. Pokada bi se gore. I provjeri neko da je neko nešto. Šta? Čekaj, stani sve. Milovan Glišić je pisao o ovoj legendi pre 141 godinu, a on je slušao priče o Savi Savanović kad je bio mali. Što znači i mnogi stari meštani su govorili da su oni čuli priče o svojih starih, što znači da je ova legenda nekoliko vekova stara. Zato je Sava Savanović najstariji vampir, mislim najpoznatiji vampir, nije najstariji, to je Petar Blagojević, ima onaj Jure Grand i tako te priče. Ali eto, Sava je najpoznatiji. Ušli smo u četvrti sat. I par puta se čulo nešto, ali pored takve aktivne reke, vjerovatno je sa tim nešto povezano. Još se ništa posebno nije, ništa nismo osjetili ili nešto ozbiljno čuli. Ali ovaj prozor me tu guni. A i što su sve to napravili, ova vrata od Vodenice, delo da se mogu zatvoriti s polja. Da. Onda morate provaljivati. Tako da morate ostaviti otvorena vrata, što znači nikako niste sigurni. I mislim da je velika šansa da će nas, da bi vas neki od meštana... Meštani su već... Da se malo preplašim. Odete tu u njihovu kafanu, tu ćete vidjeti bake, deke, svi piju pivo, uživaju. Valjevsko. Valjevsko pivo, malo čudne diskutabilne priče, kao ono iz naših filmova. Da. Ali onako simpatično, ne znam. I narednih 500 metara nema jedne kuće, u stvari uglavnom su napuštene i svaka kuća je narednih ono 100, 200, 300 metara, svidio sve ono, nema ničeg nikoga. Nema, da. Videli smo nekoliko napuštenih kuća koje su strašnije od ove Vodenice. Ali ne čudi ova lokacija za Vodenicu, prelepo mjesto. Da, baš je prelepo. Prelepo, znači baš stvarno. Mak u podnožju, yes. Mrkli mrak, znači već je mrak voda nekoga. Ima taj neki mostić, voda se čuje, žubori, znači stvarno lepo. I okolo se brda, planine, šuma. Da. Samo malo da se još sredi, yes. Nije loš taj horor turizam kako je Transilvanija uspjela da od grofa Drakule naprave toliko, toliko turističku senzaciju, baš nevjerojatno, zašto ne mi i mi. I ovo je svrha ovog serijala, malo obilazimo mesta celog ovog regiona, malo da reklamiramo kad već niko neće.
grede nove, vrata su nova, napravljena ovako, čudno. A taj čovjek što drži tu kafanu gdje smo bili, on je 2018. godine valjda, kao, bila je priča među meštana, kao, plaša se da će se Sava naljutiti, što mu je vodenica tako raspala se i onda se bojali da neće početi da boravi u nekoj drugoj kući. I ovaj čovjek isto bio pametan, malo taj horor turizam ima malo ovaj smisla za sve to i krenuo malo da renovira, ali nije htio namjerno novi crep, zato što da bude naš mek da ima, kao stariji, iskorišćeni crep. A njegov plan je bio da vodenica radi baš da pravi brašu za selo, ali pretpostavljam da treba malo više novca, ljudi itd. Što znači da bi već neko morao to da boravi? Da. Ja bi to radio, a? Da. Eto ima, pošaljite CV, možda najste posao. Savo! Gdje si? Ne, a možda Sava ima odmor isto. A, mislim da nije ni on gul. Ne znam da ga snimim. Ne sam da ove pojavice nam vratim. I mi ga snimim. Ali mi smo spremni. To je bila senzacija. Šta bi rekli medijima? Ne bi niko verao, rekli bi montaže i slične stvari. Da, kao kad smo išli u onaj hotel, kad smo snimili, neke su mislili da smo napravili montažu, a uopšte nije bila montaža. Znači kamera ali on zaustavila se, blokirala i neki čudni zvuci su bili. Ču mi da obiđemo vodenicu okolo još jednom. Ajde. Ajde, zaspit ćemo ovako. Nema smisla, čekaj. Ja, pazi što je leptira. Evo jedna leptirica. E, ušla je leptirica, no. Ode. Vidjela nas i beži. Još smo nekoliko puta obišli sve oko vodenice i ništa nismo primetili. Možda vi na kameri nešto ugledate što mi nismo očima. Napišite u komentarima ako nešto ugledate. Uživali smo praveći ovaj video. Neki meštani veruju da je priča o Savi izmišljena od strane lopova i onih koji su posjećivali udovice, dok veliki broj meštana veruje u to da Sava i dalje vreba. Kako god, ovo mesto vredi posjetiti ukoliko volite da nahranite adrenalin. Hvala vam što ste izdvojili vreme za video. Ukoliko želite još ovakvih specijala, ostavite like. Ostanite nediokrati jer sam vam spremio još avantura. Do sljedećeg viđenja, pozdrav!